Zadrugari na skeneru. A pa ne znam, cirkus, stvarno. Tad sam već bio u karantinu, ne znam šta bi komentari su ono, ne u karantinu, ovom izolaciji, znači video sam i nju i ovog Čolu i ništa, znaš, nula komunikacija. Pa to se dalo naslutit, ne? Koliko ja znam čemu se radi, dalo se naslutit. Da se pomirit, nisam mislio bi tako brzo baš. A mater tu, Maja si igra, ja sam nju jednom pitao, rekla, pitao sam šta tu radiš, kaj pa dosadno mi je. Ako nema tu nikakve vajde od te veze, to je samo zajebancija s Majine strane. Vidi, Miljan je jako dobar jedan čovjek. Malo se ponaša detinjasto, vrati glasno. A Marinković sam priznaje reality igrač. I on tako zna da pecne, da prcne pod bode i njemu nije problem da on dobije šamar, šaku. Sam je to rekao da je navikao dobio preko 60 udaraca. Tako da, ovaj, uopšte se ne čudim, znaš. Zna Marinković da namerno nekog izvede iz takta. Ana Spasović, ej, to je jako jedna od par osoba koje baš nisam vole tamo. Baš onako, bez veze lik. Ne mogu ti objasniti. Ne znam zašto. Stvarno ne znam zašto. Nemam pojma. Ja sam uvijek na Majinoj strani, jer Maja je kulika. Tako da, ne znam, neke pretuklanu. Nadam se da je pretuklanu.